Jill, šta to jedeš? To je sirovi krompir. Dakle, želim pomfrit. Pa lako, sigurna sam da će naši učesnici uspeti. Definitivno mi treba ulje. U njemu ću spržiti krompirići. Odlično, treba što više ulja. Koristit ću gotovi pomfrit, tako će biti brže. Jau, ulje me prska. Jau, šta to radiš? Sad će ti baka pomoći. Jau, izvini, Jill, a malo sam te isprljala. Daj da to obrišem. Nemoj, bako, mogu sama. A šta je sa mojim pomfritom? Jau, saviju, Penny. Treba nešto smisliti. Tačno, uvijek imam Kit Kat u džepu. Ako podelim čokoladu na štapiće, to će biti kao pravi pomfrit, samo od čokolade. Gledajte, uopšte se ne razlikuje od pravog pomfrita. Ali pomfrit nikako ne može biti bez sosa. Ali pošto je moj jelo slatko, i sos će biti sladak. Stavit ću čokoladni sirup. Kako vam se sviđa moj recept? To je jako loše. Sad ću vam pokazati kako treba kuvati. Kao prvo, profesionalci ne koriste smrznuti pomfrit. Treba mi pravi krompir. Lagano ću oguliti i profesionalno iseći ga. Niste valjda mislili da ću spremiti obični pomfrit? Uvek imam originalne ideje. Koristit ću stari kineski recept. Stavit ću krompir između kineskih štapića. I iseći ga, ali ne do kraja. Sada sve to stavljam na ražnjić. Tako je. Ostalo staviti to u rernu i sačekati. A veoma zanimljivo. A ja sam odlučila da skuvam krompir. Dakle, krompir je spreman. Sada treba napraviti pire. Ovaj recept mi je prenela moja majka, a njoj njena majka i tako dalje. Gotovo. Sada to treba posoliti. Dodati malo brašna. I sve to promješati. Odlično! Dobila sam testo od krompira koje sad treba razvaljati. Mora biti što tanje. A sad ću iseći krugove uz pomoć moje omiljene šolje. Jao, savršeno! U krugovima ću iseći facu sa osmehom da moja unuka nikad ne bi bila tužna. Neverovatno! A može se staviti u rernu. Uključujem i čekam. A moje jelo je već spremno. Joj, kakav miris, jel osjećate? Ali ne mogu ostaviti krompir bez sosa. Tako da ću napraviti domaći kečap. Treba mi jedan paradajz. Stavit ću ga u blender. Uključujem i čekam. Odlično. Sada sipam to sve u tanjir. I dodajem listić bosiljka. Savršeno. Joj, kako lepo, šefe. A šta je kod mene ispalo? Anđilo, moj niz za tebe. Skloni svoj mali nosić od mog jela. I ja ću staviti kečap. Obožavam ga, kao i moja unuka. Pogledajte kakve lepe frizure sam napravila ovim mališanima. Hajde da započnemo degustaciju. Wow, to izgleda baš cool. Sad ću probati. Ukusno. Neverovatno. Bako, ti si čarobnica. O, šta je ovdje? Yes! Jo, ovo liči na pomfrit iz Meka. Okej, sad ću probati. Wow, to je Kit Kat sa čokoladnim sirupom. Svaka čast, sestro. O, što je šef spremio? Izgleda čudno. Ukusni nešto. A ovo je sos? Pire od paradajza, a ništa posebno. Dakle, baka je pobedila. Ozbiljno, ja. O, baš mi je drago.
Hajde da se zagrlimo, dragi moji! Unuko, obožavam te! Šta ovaj put želi, mala? Pokaži nam! O, to je sendvič! Super! Hajde da počnemo! Baš me zanima kako ćete se snaći! A baka je već počela! U mladosti sam osvojila prvenstvo u sastavljanju sendviča za minut. Napravila sam 154 sendviča. Nahranila sam ceo grad. Jao, mamice! A što me tako plašite? Imam slabo srce. Hvala vam. Dobro, nastavljam da kuvam. Napravit ću sendvič sa pastom od kikirikija. I mojim domaćim džemom od jagoda. Auć! Monika obožava moj džem i svaku noć jede pasto od kikirikija. Sigurno će joj se svideti moj sendvič. To je to. Završila sam. Moj sendvič je spreman. Može se jesti. Jao, tvoj sendvič izgleda tako dobro. Sama bih ga pojela. Da, da, znam. To je za Moniku. Ok, sad ću i ja spremiti sendvič za moju omiljenu seku. Moram pobediti ovo rundi. Imaću klasični sendvič sa šunkom i sirom. Što više punjenja, bolje. A sada treba dodati majonez da ne bi bilo suvo. Odlično. I uvalit ću to u mom omiljenom čipsu Cheetos. Samo ga treba izmrviti. Da vidimo. Da, super je spalo. Ali to još nije sve. Moram još ispržiti sendvič da bi bio vruć i hrskav. Treba će mi ulje, tako je. O, da, odlično mi ide. Nadam se da će se Moniki svideti. Svaka čast, Jill. A što me tako gledate? Odavno sam počela da spremam, samo što neću koristiti ovaj vaš kupovni hleb. Napravit ću svoj domaći hleb, koji će biti ne samo ukusan, već i lep. Jednom mi je Monika rekla da voli sve šareno. Tako da sam odlučila da spremim šareni tost. To je to. Ostaje samo ispeći to. Dobro je što imam profesionalnu peć koja će to brzo obaviti. Joj, kako lepo miriše. Šefe, napravili ste remek delo. Hvala bako na komplimentu i vi ste dobri, ali ne u kuvanju. Dakle, iseći ću hleb. I napraviti punjenje. Definitivno mi treba više šarenog sira. Napravljen je posebno za mene. Uzgajan je na polju gdje se pasu jednorozi. To je to, sve je spremno. Wow, kako su sendviči različiti. Ovaj je tako velik. Izgleda jako lijepo. I ukus je dobar. A šta je unutra? Neverovatno. Šunka i sir, obožavam. A šta dalje? Izgleda prosto. Ali je definitivno ukusno. Sad ćemo vidjeti. O, da, znala sam. O, šta je ovdje? Ogo, šareni sendvič sa šarenim sirom. Izgleda ekstra. Ali ukus nije nešto. Odlučila sam da je pobedila sestra i njen sendvič. Baš je dobar. To, ja sam najbolja. A ne želim da vas ometam, ali Monika završava crtež. Pokaži, mala, šta želiš. Kariganu. Šef je profesionalac u tome. I baka to sprema svako jutro. A sestra će sigurno smisliti nešto. A Jill, zašto bojiš ja? Treba ih pržiti. U redu, bako, znam. Ali tako mi je žao da razbijem svoj jaj. Izvini. Jadno moj jaj. A treba skloniti ostatke zločina. Inače Monika neće moći da jede to. A fuj. Uključujem me na jaču i čekam. Svaka čast. A baka će spremiti nešto zanimljivije. Treba mi je žuta paprika.
Prvo ću je očistiti. Odlično. A sad ću seći na kolutove. Super. Ovo ću staviti u tiganj. A to se može pojesti. Uključujem šporet. Sipam malo ulja. I stavljam papriku da se prži. Sada uzimam jaja. Jao, Jill, kad si stigla da išaraš sva jaja? Dobro, nema veze. Dakle, razbit ću sva jaja u tiganj. Ostalo je samo sačekati. Wow, lepota. Ovo me podsjeća na cvetići. Stavljam na tanjir i to je to. Pomerite se, bako. Moram uzeti par jaja i razbiti ih u činiju. Mislim da će tri biti dovoljna. Sad mi treba novi kuhinski uređaj koji će odvojiti žumance i ostaviti belance u čaši. Šta je, Jill? Hoćeš da se igraš? Izvoli. Wow, kakva cool stvar! Ova ribica izgleda baš zabavno. Gledajte, sad će me pojesti. Koliko malo treba detetu za sreću. A meni treba dobar mikser da bih umutila belanca. O da, savršena konzistencija. Sada to sve stavljam na papir. I sklanjam u rernu na nekoliko minuta. Brzo će to, verujte mi. Jill, hoćeš da ti pokažem nešto? Ne, tog zeca ti neću dati. Treba će mi za moju kajganu, koja će biti u obliku teca. Moje jelo će biti ne samo lepo, već i ukusno. Sipam belanca i dodajem žumanca. To će biti oči. Sada treba to sve spremiti. Jao, nešto je zgorelo. Jill? Prokletstvo! Sve mi izgorelo. Šta da radim? O, tačno! Imam genijalnu ideju. Mogu napraviti kajgan od jogurta. Videla sam to u TikToku. Joj, danas ću ostati bez slatkiša. Pa dobro, počinjem. Treba pažljivo staviti jogurt u tanjir u obliku kajgane. A sad mi treba breskva. Sad čekaj, dušo, daj da ti pomognem. Plašim se noža u tvojim rukama. Jao, to nije tako lako kao što sam mislila. Hajde. Joj. Oho, šta je to? Zanimljivo. Hoću da probam. Miris je dobar. Sestra, to je moje, hvala. Ali nisam ni probala. Monika je uspela da otvori teglu, a vi kažete da je mala. Dakle, treba mi pola breskve. To će biti umjesto žumanceta. Eto, uopšte se ne razlikuje od kajgane. A meni treba zelenilo. To će biti kao travnjak. A na njemu će biti zec. Šta je sa mojim belancetom? O, spremno je. Stavit ću ga na tanjir. A gore žumance umjesto sunca. Savršeno. O, jedva čekam da probam vaše kajgane. Treba mi nož i viljuška. Pitam se, kakva je bakina kajgana? Izgleda sumnjivo. Neukusni nešto. Hvala, bako. Jao, tako mi je drago. O, šta je ovo? Mislila sam da je to jaje, ali sad vidim da nije. Kako zanimljivo. Sviđa mi se. A šta je ovo? Jogurt? Cool. Ostalo je posljednje jelo. Kako slatko! To je zec! Sad ću ga probati! Wow! Prelepo! Ogo! A ovo je oblak od jaja! Neverovatno! Super! Dakle, pobedio je šef! Konačno! Da, pobedila sam! Hvala vam! Sita sam! Dakle, sad će biti nešto zanimljivo. Želim krofne. Spremite mi krofne. To je lako. Da, bit će urađeno. Dobar izbor. Šta? Oni su već počeli da spremaju. Pa, testo je spremno. I seći ću krofne posebnim kalupom. 3 komade će biti dovoljno. A vreme je da ugrejem tiganj. Najvažnije je da ne riktam temperaturu. Treba sipati što više ulja. Oh, come on! Aha, izgleda lako. Yeah!
Hop! Tome, nemoj da dobijem infarkt zbog tebe. Smiri se, sve je pod kontrolom. Ups! Šta ide dalje? Ulje, tačno. Mislim da će ovoliko biti dovoljno. Sad čekamo dok se ugreje. Šta, vi već pržite? Pa dobro, onda ću ja staviti. 1, 2, 3. Ja, užas. Ulje prskaju i jeda se. Tome, zašto si ga tako mnogo naso? Treba da spašavam svoje profne. Kakav užas. Izgleda da je nešto krenulo naopako. Moje krofne su pokvarene. Ovo je neuspeh. Nemoj biti tužan, dragi moj. Teško s vama. A moje krofne su skoro gotove. Ukrasit ću ih. I seći ću ovdje. Aha. Čovjek jede očima. Zato je izgled najvažniji. Sve mora biti lepo. Belisimo. Da, veoma dobro. Ali moje krofne će svejedno biti najbolje, čak i bez ukrasa. Svaka vam čast, a ja smislio sam. Treba mi malo sira. Super. I sipat ću ga u kalup za krofne. A za ukras ću uzeti svoj omiljeni Cheetos. Malo rada čekićem. Ovako. Jel on uopšte zna šta je krofna? To. Iskoristit ću ovo kao ukras. Odlično, trebalo bi da ispadne lepo. Ali nešto nedostaje. O, bako, mogu li da ti uzmem ovo? Pa dobro, uzmi. Hvala, tigalj mogu da bacim, a špore će mi trebati. Dalje mi treba folija. Dakle, umotat ću svoje krofne sa sirom i stavit ću na šporet. Sad treba samo malo sačekati. To je to, završio sam. Može da se služi. Oh, man! Šta je tamo kod vas? Wow, kako su sjajni i tako različiti. Počet ću od ovih. Wow, izgleda ukusno. Unutra još ima i fil. Ovo je stvarno ukusno. A šta je ovdje? Simpatični su. Probat ću. Šta je ovo, obična krofna? Nije nešto. A ovo šta je? Wow. A ovo je sirna krofna? To je nevjerovatno. Ali ipak slatko voli više. Šefe, ti si pobedila? Da, znala sam. Pa sljedeći je sandvič. Nema problema. E pa ne, nećeš me zobići. A pa to znam. Ali napravit ću slatki sandvič. Biće mi potrebno malo nutele. Namazat ću ovako. Gotovo. A da li mi je potreban? Manchmallow, da. Idealno. I naravno, čokolada, gdje bez nje. A još ću dodati šarene gumene bombone. Mnogo ih volim. I neću zaboraviti na sos. Biće veoma slatko. Svaka mi čast. I još samo da dodam pucketeve bombone. I to je to. Kakav košmar. Koliko šećera. Ja ću napraviti najobičniji sendvič. Malo salame, sira. I ostaje samo malo sve ovo da zapršim. Odlično. Okrećem na drugu stranu. I gotovo. Bože, nikakva kreativnosti. Dakle, hleb treba dobro ispržiti. Predivno. List salate.
Paradajz. A sada, sendviči bez mesa. Šta je to? Moj tajni sastojak. Puževi na francuski način. Kakav užas. Treba da skinem školjku sa njih. Povratit ću. Uj. Nikada ovo neću razumeti. Kakav košmar. I još i nekakve školjke. Strašno. Ma nemate vi pojma. Uj, to je odvratno. To se zove visoka kuhinja. Ali nešto nedostaje. Tačno, sir d'Orblu. Idealno se slaže sa morskim proizvodima. Jao, ne mogu više ovo da gledam. Bako, šta ti je? Eto, gotovo je. Strašno. Pa, jeste spremni? Wow, cool sandviči. Počeće od ovoga. Joj, šta je ovo? Fuj! Kakva gadost! Užas! Oh no! Ovaj sandvič izgleda mnogo bolje. Probat ću ga. Obožavam slatko. Dobro, i poslednji. Jao, kako ukusno! Jednostavno predivno! Bako, bravo! Čestitam! To! Pa šta je dalje? Sada želim Cezar salatu! Cool! Pa napokon! A šta je to? Hajde da počnemo! Seći paradajz je teže nego što se čini. Pa šta je ovo? Pazi se, paradajz. Sad ću te srediti. Ej, šta to radiš? Pazi, mladiću. To je tako lako. Gledaj. 1, 2. Ništa teško. Završila sam. Dodajem to kaliskama salate. I naravno, treba piletina. Što više. Super. Odlična salata. Joj, ovi diletanti. Imam ideju. Malo sveže rukule. I tajnu smesu. Sve to stavljam u blender. I dobro mešam. Uključujem. Odlično. Al se hvali. Sad mi treba šerpa. Sipat ću u nju svu tečnost. Šta ona uopšte radi? Nemam pojma. Čudne. Veliki špric i slamka. I dešava se magija. Kobasica sa pomoću molekularne kuhinje. Dodat ću liske salate. Paradajz. I naravno, piletinu. Ovoliko će biti taman. Malo tost hleba. I naravno, sira. To je to, završila sam. Tačno, umalo da zaboravim. Treba da narendam malo sira. Hej, šta se dešava? Seći povrće, tako zanimljivo. Jau, opet mi ništa ne ide. Čekajte, znam. Imam cool žvaku. Koristit ću nju umjesto liska salate. Okay. Baš lepo ispada. Ukrasit ću jelo žele očima. Dodat ću manchmallow. I gumene crve. To je to, napravio sam slatku salatu. Ti nemaš pojma. Draga moja, spremni smo. Pa da vidimo, počeće od ovoga. Jao, šta je ovo? Jao, fuj! Užasno! Definitivno ne. Šta imam ovdje?
салата, нічого посебно. А овде нещо занімливо. То є віч веома укусно. Ово є очигледно победник. То, да, победа. Па-па. What? Джейн ще саде нацертати торту із своїх снова. Гледайте пажливо. Yes! Hey! Я є сумоє. Ха, хвала, шефе. Оп, оп, упса. Разбило се. Але добро є, що учинію. Све су вишно, що склонити. Фуй, я є так олігово. Одвратно. Оставить ću ljudku ovde, nema veze. Onuko, pa kako to? Daj da ti pomognem. Eto, ovakav lifehack znam. Koristi ga. O, šećer, sad ću dodati malo. Baka ne gleda, ma kakvi malo. Treba puno šećera. Dosta. A sad treba dodati mleko. Kako se otvara? Nešto neće. Pa šta je to? Otvaraj se. Sve se prosulo. Sva sam mokra. Jao, kako si smotana. Jao, nema više mleka. U stvari, kaplica je ostala. Mislim da će tog biti dovoljno. Testo ne treba biti žitko. I dodat ću brašno. To je važno. A joj, sad ću da kinem. Ups, sva sam u brašno sad. Jao, bako, ne brini, to će se oprati. A zašto vičeš? Vidi, sva sam se obrisala. Nema ništa na meni. Dobro, nastavljamo. Sipam brašno, što više, i mešam. Potrebno je vrlo dobro promešati, tako baka kaže. Mada, ne treba mi ova mutilica. A vidi kako se to radi. To uopšte nije teško. Ma, nemate vi pojma. Najbolje je koristiti ovaj aparat koji će sve učiniti za vas. Testo je spremno, treba probati. Okay. Jao, odlično. Treba dodati kakao. Da bi testo bilo čokoladno. Gotovo. Sada sipam to sve u okrugli kalup. I stavljam u rernu. Tako je. Super, bako. O, a ja jedem Oreo. Obožavam ih. Tačno. Koristit ću Oreo za donje svoje torte. Tako je. A gore ću sipati obojeno testo. Sipat ću sve haotično da bi spala lepa šara. To? Ostalo je speći to? Konačno su diletanti završili sa tortama. Sad mogu mirno nastaviti da sastavljam svoju tortu. Moje testo je već spremno. Obojila sam ga u boje duge. Jane će biti oduševljena. Sada sipam to sve u okrugle kalupe. I stavljam u rernu. Ne smem zaboraviti ni na jedan kalup. Odlično. Sve ide kako treba. Svaka mi čast. Završila sam. A moja torta je spremna. Izvadit ću je. Yes! Kakav miris. Okrećem. I stavljam okrugli kalup na vrh. Sad ćete vidjeti pravu lepotu i magiju. Sipam sirup od jagoda u kalup. I onda šarene konfete. Zatim stavljam princezu na vrh tortice. Hej, jel vas to podseća na nešto? Jeli? Tako je. Halina. Hej. Okay. Jo, ja već moram izvaditi kore. Stavljam rukavice. Tako je. Koristit ću tečni manšmelu. Mnogo je sladak i lep. Sva deca ga vole. Tako da će Jane biti oduševljena. Pogledajte kako lepo ispalo. Ovo je moja prva torta, a malo sam nervozna zbog toga. Napišite u komentarima kako vam se čini moja torta, a ja ću nastaviti da je ukrašavam. Zalepit ću čokoladice KitKat na svu površinu torte. Eto, završila sam. A šta je kod vas, šefe? O da, moje divne kore su spremne. Sad ću početi da sastavljam tortu. Gotovo. Sad je treba ukrasiti. Koristit ću šarene konfete. Treba umočiti svu tortu ove konfete. Izgleda prelepo. I ukus će biti ekstra, ne sumnjam. Poslednji dodir je ova duga. Još malo šlaga. I to je to. Završila sam. A može se probati. Prijatno. Wow,
sve torte su mnogo lepe. Ova izgleda jako zanimljiva. Moja omiljena princeza. Šta treba učiniti? Podići kalup. Wow, to je prava lutka. Alina, joj je prelepa. Mogu li probati? Ukusno. Hvala, bako. A ništa, dušo. Opa, je li to sestrina torta? Svaka čast. Sad ću joj probati. Savršeno. A šta je ovo? Ova torta izgleda nerealno. Probat ću je. O, da. Neverovatno. Ali kome dati pobedu? Ipak je torta šefa bila najbolja. Da, čestitam na pobedi. Odlična je torta. Šta, ozbiljno? Kako neočekivano. E, šalim se, znala sam da ću pobediti. Jane završava crtež. Hej, bako, ne spavaj. Završila je. Šta želiš ovog puta? Wow, to je kolač. A vidim da šef zna kako da ga spremi. Vivian je također spremna da krene, ali baka kao uvek nigde ne žuri. Hajde da počnemo. Između baki i šefa je neki sukob. Ko će biti bolji? Baka ili šef? Za koga navijete vi? Pišite u komentarima. Baka je već počela da mesi testo, ali šef sve radi mnogo brže, jer koristi mikser. Baka neće odostati. Hej, ovdje sam. Sad ću obojiti testo u crveno. Imaću najlepše kolače. Bitan je ukus. A moj kolači će biti najukusniji. Ne sumnjajte. Situacija se zagreva. Ko će završiti prvi? Preostalo im je dodati brašno, ali tu je samo jedno pakovanje. Sad ćete pocepati kesu i niko neće dobiti brašno. Možda Vivian treba brašno. A joj, odletelo je. Vivian, ponovo si u brašnu. Ako još dodamo mlijeko i ja, bit ćeš kao prava torta. Skoro sam završila. Ostalo mi je samo ispeći kore i to je to. I meni je ostalo sasvim malo. Šta, već pečete kore? A kod mene još ništa ne ispravno. Nema veze, ja ću koristiti kupovne kore. Sad ću dodati orahe u tortu. Jane obožava kikiriki. Još ću dodati karamelu. Odlično se slaže sa kikirikijem. Želim da izmrvim kore ovako. A sad ću napraviti kolač u čaši. To je baš lako, ali mnogo ukusno. Bitno je pratiti pravi redosled. Šlag, orasi i karamela. Onda izmrvljena kora i sve to. I moje kore su spremne. I moje isto. Nemojte se svađati. Vadite ih dok nisu izgoreli. Baka je već isekla krug. A šef je već napravila odgovarajuću veličinu za kolač. Bako, trebalo bi da požuriš. Da, da. A već dodajem punjenje. Sama sam ga napravila. I ukrasit ću sve jagodama. Ne, ja sam prva završila. Moj kolač će se više dopasti, Jane. Dodat ću još kuglu sladoleda i čokoladne mrvice. Jao, za malo da zaboravim na čokoladni sirup. Obožavam ga. To je to. Wow, miriše mnogo lepo. Jedva čekam da probam. Prvo ću probati ovaj kolač u čaši. Sviđa mi se. Karamela i orasi, šta može biti bolje? Svaka čast, sestro. O, čiji je ovo kolač? Mislim da je to baka spremila. Da, točno baka, super. Ovo je znači kolač šefa. Izgleda kao da je iz nekog skupog restorana. Savršeno. Šta da izaberem? Sestrin kolač mi se najviše dopao. Šta, ozbiljno? Wow, ne mogu da verujem. Daj mi naočare. Ne vidim ništa. Jede mi se, krofna. Hoćete moći da napravite takvu? Da vidimo, da, hoću. Spremna sam. O, rado ću napraviti takvu krofnu za tebe. Prvo treba sipati testo ovaj uređaj. Treba napuniti sve ćelije. Tako je, sad ću zatvoriti i malo sačekati. A moje krofne će biti šarene, jer su obične krofne jako dosadne. Moje krofne će biti najlepše i naravno najukusnije. Sigurno ću pobediti u ovom challenge-u. Zatvaram i čekam.
Svaka ti čast. A šta je kod tebe sreda? Ja sam napravila crne krofne, ali nešto nedostaje. Da, znam šta. To je ukusan sos. Stvar, pomozi mi s tim. Jo, kakva noćna mora. Plašim se ga. Hvala, stvar. Sad imam gde da sipam sirup od jagoda. A sad mi treba ovo. Tako će mi biti zgodnije ukrašavati krofne. Da, to mi treba. A, krv! Zapravo, to je sirup od jagoda. Joj, kako si me uplašila? To je bilo smešno. Sad ću obojiti svoje krofne sosom i najukusnijom glazurom. Dekoracija je savršena. A ne znam, izgledaju grozno. O, moje krofne su također spremne. Stavit ću ih na tanjir i ukrasiti šećerom u prahu. Ovo je klasični i najbolji recept. To je to. Gledajte šta mi je ispalo. Ni loše. Super, bako. A vidi kakve krofne sam ja napravila. Divne su. Svaka čast. Hoću još da dodam slatke konfete. Jo, ne otvara se. Hajde, bre. Upsa. Ok, posuću ih ovako. Baš mi se sviđa kako je spalo. Jedi, Jill. O, kako su lepe. Ova krofna je vrlo zanimljiva i smešna. Probat ću je. O, baš je ukusna. Sviđa mi se. Šta je dalje? Ova krofna izgleda baš obično. O, nije loša. Može se jesti. O, ove krofne su prelepe. Tako lepo mirišu. Jedva čekam da probam. O, da. Divne su. Sve krofne su dobre, ali jedno jelo je bilo bolje od ostalih. Ovo. Ja sam pobedila. Cool. Kako se otvaraju? Jede mi se pasta. O, taman mi je voda provrila. Tako da ću brzo spremiti najlepše špagete. I moja voda je verovatno provrila. Moram proveriti. Stvar, dođi. Moraš mi pomoći da saznam da li je voda proključala. O, hvala. Vidim da jeste. Sad ću ubaciti špagete u nju. I sad čekati da se skuvaju. Enid, šta čekaš? Ja ću sama napraviti špagete. Jo! Či! Ups, sva sam u brašno, ali nema veze. To je čak i zabavno. Sipat ću brašno na dasku i spremit ću domaće špagete. Obavezno treba dodati jaje i so. To je to. Moje testo je skoro spremno. To nije lako, ali ispašće ukusno. Imaću najneobičniju pastu. Sad treba iseći testo i dodati malo jestive boje. Tako je. Moja pasta će biti obojena u sve boje duge. Sad treba oblikovati svaku grudvicu. Odlično. A sad ću ih iseći na male komade. I naravno, treba mi renda. Uz pomoć nje ću oblikovati svoju pastu. To je to. Sad to sve treba skuvati. Tako si pametna. A moje jelo je skoro spremno. Dodaću samo malo kečapa. Jao, ne vidim ništa. Gde je kečap? Moje naočare. Je li to kečap ili nije? Bako, daj da ti pomognem. Treba se otvoriti, izvoli. Jao, mislim da sam se umazala u kečapu. Da, to je sigurno kečap. Ups, ali to je smešno.
Moram da pazim. Nemojte se smijati. To je to. Završila sam. I ja sam završila. Stavljam u tanjir. Ovdje nešto nedostaje. Stvar, dođi. Sad ćemo učiniti ovu pastu lepšom. Da, bravo. Mastilo sipe je ono što mi treba. Crna boja još nikad ništa nije pokvarila. O da, moja pasta izgleda baš stilski. Mnogo mi se sviđa. Ali nedostaje još crvene boje, tako da ću dodati kečap. Ovako, super. Ali sa očima će biti još lepše. Sreda, šta to radiš? A šta je kod tebe? Moje jelo je kao i uvek lepo i svetlo. Probaj! Kakvo je to čudno jelo? Moram da probam to, ali iskreno malo se plašim. Fuj! Odvratno! O, a ovu pastu ću rado pojesti. Da, baš je lepa. Ogo, ovo jelo je definitivno najlepše. I mnogo je ukusno. Ovo je pobednik. O, pobedila sam. Moram se pripremiti. Hoću nešto da popijem. Nešto ukusno i slatko. Stvar, jesi li spreman? I ja sam spremna. Joj, za malo nisam pala. Šta je tamo? A vidim, žedna si znači. Mogu li početi? Hvala. Dakle, uzet ću lepe, ali jako kisle bombone. Prvo ih treba otvoriti. Sad ću ih nastaviti u kalupe. Ovo će biti raznobojno čudo. Što? Nema više? Dobro, nema veze. Sad treba staviti ovo u rernu. To je to, gotovo. A sada treba ohladiti jelo. Izvadit ću ga iz kalupa. Wow, kakva lepota. O da, ova čaša je prelepa. Napravila sam nekoliko lepih čaša. A sad ću uzeti M&M's bombone. I rasporediti ih po bojama. Biće veoma lepo. Bako, vidi kako umem. Nastavljam. Stavljam M&M's u čaše. I naravno sipam Sprite. To će biti najbolji koktel. A sa šlagom će biti još okusniji. Još malo konfete za ukras. I male slamčice. Izgleda veoma slatko. A ja ću napraviti svoju nuci veoma zdrav koktel od celera. Uzet ću celo povrće. Uj, odvratno. Jill se to sigurno neće svidjeti. Eto, moj najzdraviji koktel je spreman. Ima puno vitamina. Za ukras ću staviti grančicu celera i slamku. To je baš dobro, zar ne? Ne, stvar, čaša. Uzet ću odgovarajuću čašu i namazati je sirupom od jagoda. Šta da sipam ovdje? Neka to bude Sprite. Dodat ću jestivu boju. I promešat ću koktel slamčicom. Stvar, pomozi mi. Jao, opet si me uplašio. Sreda, skloni ga. Stvar, požuri. Super, hvala ti. Šlag je baš ono što mi treba. Baš liči na mozak. Dodat ću još malo crvenog sirupa. Oko i pauka. Odlično, svaka mi čast. To je savršeno. Završili smo, Jill. O, kako lepo. Probat ću ovaj koktel. Baš je lep. Sviđa mi se. A ovaj, šta je to? Fuj, neću ni da ga probam. A ovaj hoću. O,
како лепо, одушевлена сам. И чаша је стива. Јој, баш је кисела, али пиће укусно. Ово је победник. О, опет сам победила, тако сам срећна. Шта спремам овај пут? Сад желим салату оваку. Важи. То није проблем. Аха, разумела сам те. Треба узети лиске салате и поцепати их. Јао, среда, хвала ти, али нож боље склони. Требају ми ови зелени листови. Много су здрави, мирисни и укусни. Сада иде месо. Треба га исечи и лепо сервирати. О да, одлично ми иде. Сад ми треба парадајс. И наравно крушне мрвице. Скоро сам завршила. Остало је додати мало сира и то је то. Завршила сам, а ти? А ја сам тек почела. Ја ћу користити овакве лепе калупе. Направит ћу фигурице од краставца, роквице и паприке. О, то је много лепо. А сад ћу то набости на штаб. Ето, као да правим роштиљ. Баш лепо. А тебе нећу ни да питам шта спремаш. Како забавно. А сад ћу направити букет. Ово ће бити укусни букет од повърча. Ја сам геније. То уопште није занимљиво. О, црвена паприка. Треба ми. И сећи ћу је. Овако. Треба склонити све совишно и напунити паприку салатом. Краставац треба очистити и танко исећи. Ово баш личи на език, јел да? Од маслина ћу направити очи. Добила сам овакву слатку њушку. Појешће нас. Могуће. Моји монструми су спремни. О, колико хране? О, какви штапићи? Zanimljiva salata, ali iskreno nije baš ukusna. Šta sljedeće da probam? O, ko je to? Šta je to crno? Ne razumem. A, to je maslina. Mrzim masline, fuj. Ostala je još jedna salata. Sir i piletina, prelepo. Evo pobednika. To, pobedila sam. Baka je najbolji kuvar. Sad će biti nešto zanimljivo. Hej, bako, ne spavaj. Jao da, tu sam. Evo prvog zadatka, američki palačinci. Pa, zašto sedite? Počnite. Najbolja sam u tome. Neću gubiti vreme. Moja unuka je mnogo gladna. Uključujem šporet. Uzimam kutlaču. Sipam testo. I pečem. Vrlo jednostavno. A evo prve palačinke za moju unuku. I've got it. Ajoj, vi nemate fantazije. Ja ću napraviti originalne palačinke za svoju sestru. Sigurno će joj se svidjeti moja ideja. Sipam. A sad dodajem malo boje. I još kap. Da, sad treba dobro promješati. Odlično, izgleda super. Sad mogu sipati na tiganj. Mislim da je palačinka spremna. Brzo na tanir dok ne izgorela. Napravit ću palačinke svih boje duge. Ukrasit ću palačinke maslacem i javorovim sirupom. Super. Kako su lepe. Oduševljen sam. Dodat ću još mančmelu i sigurno ću pobediti. Prelepo. Svaka mi čast. I na kraju ću dodati malo šarenih konfeta. To je to. Bravo za mene.
Really? Deca ne sme jesti puno slatkog, tako da ću ja svoje jelo ukrasiti poširanim jajetom. Uzimam šerpu s vodom i stavljam je na šporet. Obavezno pravim vrtlog u vodi i sipam jaje. Ništa teško. Dodat ću malo šunke i salate. Moje jelo je skoro spremno. Pažljivo vadim jaje i stavljam ga na vrh. Još samo da pospem to peršunom i to je to. Ponosna sam na sebe. Fuj, odvratno. Jeste li završili? Sad ću da probam. Wow, svi izgledaju baš lepo. Probat ću prvo ove. Baš su ukusne. Oduševljena sam. Wow, ove su tako lepe. I mnogo ukusne. A šta je ovdje? Jao, fuj! Kakav užas! Ne, neću ni da probam to. Pobedile su šarene palačinke. Mnogo su dobre. To znao sam. A sad želim picu. O, da. Spremit ću je. Dobar izbor. Za početak ću iseći komad testa. Uzet ću paradajz pastu i namazat ću je na testo. Treba sve raditi polako. Dobro je što uvijek imam četkicu kod sebe. Sa njom sve ide mnogo brže. A sad treba narendati sir. Biće mnogo ukusno. I na kraju dodajem kobasicu peperoni. Pizza je skoro spremna. Šta to radiš? Ups. Ups. Jao, kako si smotan. Eh, propala je moja pizza. Šta? Je li to za mene? Hvala vam puno. Imam ideju. Napravit ću slatku pizzu i bit će najbolja. Umjesto sosa stavit ću marshmallow. Pizza će biti mnogo dobra. Šta je to? O, Skittles. To mi treba. Koristit ću ga za punjenje. Savršene. Moram i ja smisliti nešto neobično. Da, imam ideju. Obojit ću svoju pizzu u crno. Dodat ću malo boje. To je to. Testo za moju crnu pizzu je spremno. Sad treba ravnomjerno namazati paradajz pastu. Da, skoro sam završila. I naravno, treba sir. Ne treba ga štediti. Preostalo je samo dodati punjenje. Odlučila sam da stavim morske plodove. Divno! Naši kuvari su već spremni da stave svoje pice u rernu. To je to. Vruća pizza se može servirati. O ne, šta se desilo sa mojom pizzom? Uništene. A moja pizza je u redu. Kakav prijatan miris. Vreme je da probam. Kakva je to čudna pizza? Zašto crna? I zašto imaš školjke? Uj! Wow! Ova pizza je baš lepa. Probat ću je. Čudne, ali može da prođe. Šta je sljedeće? To je moja omiljena pizza pepperoni. Baš je ukusna. Da, pobedila je ova pizza. Hvala, unuko. Prijatno ti. Sad želim sladoled. Napravit ću za svoju unuku najukusniji sladoled. I naravno dodat ću mu tortu. Već zamišljam kako će se joj dopasti moj desert.
Najvažnije je sitno iseckati svaki komad. Uzimam lopaticu i počinjem da meljem tortu. Šta je to? Zašto sam sva u korama? Mladiću, šta to radiš? Izvinjavam se, malo sam se zaneo. Šta može biti lakše od sladoleda? Napravit ću najbolji sladoled. Da, savršno. Međutim, kao i uvek. Vreme dodati ukras. Narendat ću malo kore od limuna. I naravno, stavit ću listić mente. A sad, moj tajni sastojak. Dodat ću vodu koja se puši. To je prelepo. Opet je izmislila neke gluposti i raduj se. Treba kuvati s ljubavlju. Samo tako će jelo postati ukusno. Jao, izgleda da nešto nije u redu. Jao, ova moderna jela me nerviraju. Skoro je gotovo. Ostaje da sipam svoj omiljeni sirup i mogu služiti unuku. To je to. Lepota. Da, sladoled je spreman. Sad ga treba staviti u posudu i ukrasiti. Odlično mi ide. I obavezno treba šlag. Sestra ga obožava. Za dekoraciju ću uzeti Skittles. Ove bombone su mnogo lepe. Stavit ću još malo Oreo kolača i slatke slamke. To je to. Nešto nedostaje. Da, čokoladni sirup. Mogu li da uzme malo? Odlično. Završni dodir. Gotovo. Da li ste spremni da pokažete svoj sladoled? Onda hajde. Odakle da počnem? Wow, koliko svega ima ovdje. Najlepši sladoled u mom životu. Mnogo ukusno. A šta je ovdje? Što? Zašto je na njemu liska? Ovaj sladoled je baš čudan. U redu, probat ću ga. Uj, odvratno. Ne želim to jesti. Probat ću još jedan. Nije loše. Ali ovaj sladoled pobeđuje 100%. Da, pobedio sam. Oho, koliko proizvoda. To je super. Siguran sam da ćete iz tog moći da spremite ukusnu pastu. Dobro, pokušat ću. Odakle da počnem? Vjerovatno prvo treba skuvati špagete. Treba ih staviti u vodu. Ovako, odlično mi ide. Ali zašto špagete ne ulaze u šerpu? Pokušat ću da ih trpam kašikom. O, smislila sam bolju ideju. Samo ću prelomiti špagete na pola i to je to. Jao, Jane, teško tebi. Nema veze, sad ću te naučiti. Treba uzeti špagete, pažljivo ih staviti u vruću vodu i sad čekati malo dok omekšaju i uđu u vodu. Bako, ne bi trebalo da vi učite devojčicu. Ovdje ima profesionalac. Spremit ću domaće špagete. Mnogo su ukusniji od kupovnih. Treba će mi brašno, jaja i malo soli. To je to. Testo je gotovo. Hoću da ga obojem u crno. Za to ću koristiti mastilo sipe. Potpuno je bezbedno. Potrebno je bukvalno nekoliko kapi. To je to. Pustit ću testo da malo odstoji ispod folije. Nisam sigurna da će stići da napraviš jelo. Bako, sve je pod kontrolom. Vreme je da razvaljam testo. To je najteži deo, ali uspeću. A sad ću uzeti specijalni nož i seći ću testo na trake. Pogledajte kako je mekano. Sigurna sam da će moja pasta biti najlepša.
Тесто посипам брашном. То-то може се кувати. Ставлям у воду, мешам и чекам. Битно е да се шпагете не залепе. Сад могу ставити их на танир. А сад ću спремити прелив. По мом мишљењу, морски плодови се најбоље слажу са шпагетама. Зато ću испржити мале хоботнице и ставит ću их горе. Изгледа баш чудно. То је врхунска кухиња, немате ви појма. Додат ću још сос и то је то. Боби ће бити одушевљен. Мислим да мој унук више воли кетчап. Джейн, шта радиш? Покушавам да извадим шпагети и шерпе. Јо, ово уопште не личи на шпагете. Мислим да је боље бацити то. Морам хитно смислити нешто друго. Знам, узет ћу готове кинеске нудле. Боби их много воли. Отворит ћу, додати зачине и прелити врућом водом. Е, овако ми се свиђа да кувам. Ово изгледа јадно. А мени се свиђа. Вау, колико јела. Не знам одакле да почнем. Јао, фуј, мрзим хоботнице. Одвратне су. Али шпагета са кетчапом ми се баш свиђао. То ми је омилјени сос. Сигурно је то бака спремала. О, кинеске нудле, баш лепо. Јако их волим. О, не, зашто ми је тако люто? Изгледа да је неко претерао са зачинима. Али то је било баш кул. Волим люто. Тако да су победиле люте нудле. Шта мој унук жели овај пут? Ето, спремите ми чипс. Како год, душо. Немам појма шта да радим са тим кромпиром. Не брини, Джейн. Бака ће ти све објаснити. Прво треба очистити кромпир, а сад треба га исећи. Затим сипам у тигањ што више уља да бих добила хрскаву кору. Уклјућујем тигањ на најјачу и сипам кромпир у тигањ. Па, изгледа једноставно. Хвала, бако. Покушат ће да поновим. Прво чистим кромпир. Чини ми се да радим нешто погрешно. Чудно, зашто ми је остало тако мало паче? Па, сад сећем кромпир. Супер! Затим сипам уље у тигањ, уклјућујем шпорет и пржим кромпир. Не, Джейн, не ради то. Јао, како вруће, опекла сам се. Требало си полако да стављаш кромпир у тигањ. Склони се од шпорета. Кување очигледно није за тебе. Ма дај, све ће бити у реду, видет ћеш. Джейн, због тебе сам скоро заборавила на своје јело. Опет ћу спремити нешто посебно. Мој чипс не ће бити направљен од кромпира, већ од тортиља. Биће још хрскави и укуснији него обични чипс. Исечену тортилју бацујем у вруће уље. Погледајте како тврчи. Тако и треба. Готово, може се вадити. То се зове начос, ако нисте знали. Недостају само зачине, сад ћу их додати. Треба лепо сервирати јело. Ставит ћу начос на црни танјир. Уместо зачина ћу узети сир. Сви га воле. Јао, како укусно изгледа. Једва се суздржавам да не пробам. А као украс додат ћу мало поврћа. Јао да, скоро сам заборавила. Треба још сок од лимете. То је супер комбинација. Погледајте како сам је равно исекла. Вау, ја бих пробала такво јело. Мој кромпир, нажалост, не изгледа тако лепо. Изгледа да ће опет морати да бацим све. Чекајте, смислила сам нешто. Морам ставити што више зачина, онда ће се ништа неће видети. Овако, сипам што више зачина. Изгледа већ мало боље. О, то је баш забавно. Сад могу то све ставити на танјир. Није лоше. Видим да сте се сви трудили. Пријатно, Боби. Пробај брже. Па добро, прво ово јело. Фуј, колико зачина. Не свиђа ми се. Ово јело изгледа много боље. Охо, је ли то стварно начос? Кул. Јао, је ли то сирни сос? Не волим га. Јело у средине је најлепше. О, хвала, душо. То су куре? Тако је, Джейн. Користит ћете их за спремање торте. Супер, одмах ћу да кренем. Није ни чудо. Знам да ти и твој брат много волите сладко. И бака је најбоље у прављењу торта.
Smart Bela kora se savršeno slaže sa kremom od vanile. Kao što vidite, moje jelo već izgleda ukusno. Pola posla je urađeno. A sad ću ukrasiti tortu čokoladicama. Bobby ih obožava. Šta još da dodam? O, znam, ove bombonice. Izgleda savršeno, svaka mi čast. I na kraju dodat ću malo Skittles bombona. To je to, završila sam. Zar to nije čudo? Nije loše za amatera, ali to se sigurno ne može uporediti sa profesionalnom tortom. Moje torte se služi u najboljim francuskim poslastičarnicama. Jeste primetili kako brzo sve radim? Vežbala sam mnogo godina u kuhinji. Sečem tortu na pola ovako, a sad ću dodati malo kreme na vrh. Odlično! Za sad izgleda jednostavno, ali to je tek početak. Verujte mi, bit ćete oduševljeni. Stavljam drugi deo torte na vrh ovako i vadim sredinu. A sad ću to staviti na stranu. Jel vas možda ovo podseća na nešto? Uskoro ću dodati boju, sve ćete razumeti. Ljubičasta, plava i svetloplava. Da, to je duga. Kao što vidite, nisam se džabe trudila. Dajte mi još malo vremena i bit ćete šokirani. Ema, opet izmišljaš neke gluposti. Priznajte da vam je krivo što vi to niste smislili. Pogledajte koja lepota. Pa to je divno. Jao, zagledala sam se i potpuno zaboravila na svoju tortu. Moram je brzo završiti. Izgleda malo čudno. Šta da uradim? Znam. Pokušat ću da ostvarim svoju ideju. Ne razumem, šta će ti ova stvar na vrhu? To je tajna, uskoro ćete sami vidjeti. Pa, jel vam se sviđa? Oho, nisam očekivala to. Nadam se da će se Bobby svidjeti. Dušo, spremni smo. Da, vreme je da probaš naše torte. Wow, koliko slatkog. Jau, to je duga. Ukus je božanstven. Super, Ema, bravo. A ova torta ima mnogo čokolade. Također je mnogo ukusna, bako super je. Ostala je posljednja torta. Izgleda kao ogroman ledeni breg. Ali ipak je Ema pobedila. To. Ovo je posljednja runda. Pije mi se kakao sa mančmelovima. Napraviti piće je baš lako. Sigurno će uspjeti. Niko ne može spremiti kakao bolje od bake. Treba će mi domaće mlijeko i kakao prah. Stavit ću što više praha da bi ukus bio maksimalno čokoladni. A sad ću to sve dobro promešati da ne bi bilo grudvica. Mislim da čokolade ipak nije dovoljno. Dodat ću još. Polomit ću je na kocke da bi se što pre otopila. Bako, to izgleda super! Odmah sam ti rekla da sam najbolja u tome. Sipam kakao u svoju omiljenu šolju i to je to. Rano se radujete, bako. Još nikad niste probali moj kakao. Samo pogledajte kakva tekstura. Odlično. I nikakvog mlijeka, samo pavlaka za kafu. Treba ih dobro umutiti mikserom da bi ispala nežna pena. Sad sipam to na vrh. Jao, za malo nisam zaboravila na ukras. Mančmelo i malo čokoladnog sosa. Pa, priznajem, to izgleda mnogo dobro. Jao, men da pravim kakao. Izgleda da je nešto nedostaje. Tačno, šlag. Treba staviti što više. Bobby ga mnogo voli. A šta ako dodam još i Oreo? Mislim da će odlično dopuniti moje piće. Ni malo bombona neće škoditi. Slatke slamke, čokoladni sirup i šećerne konfete, to je to. Posluži se, Bobby. Nije loše. Wow, koliko slatkiša. Mogu i jesti i piti odjednom, cool. To je veoma ukusno, savršena kombinacija. O, bako, to je tvoja čaša, prepoznajem je. Žao mi je, ali piće nije nešto. Ostalo još jedno, sad ću da ga probam. O, nije loše, ali prvo piće mi se više dopalo. Da, ja sam najbolja.